Svi ćemo pre ili kasnije otići na onaj svet, samo je pitanje kako. Ako želite da vas u zagrobni život isprati pesma koju ste najviše voleli, tu su oni, Beogradski duvački pogrebni orkestar. Možete ih lako naći jer su odlučili da se reklamiraju na društvenim mrežama. Prvo što će vas dočekati na sajtu Beogradskog duvačkog pogrebnog orkestra je natpis Muzika i veselje dočekuju čoveka pri rođenju. Pesma ga prati kroz život i na kraju ona je opet tu da ga poslednje isprati. Vođeni ovom mišlju, ali i školovani da budu tu u takvim prilikama, petorica pripadnika Vojnog orkestra i orkestra policije, svi u penzijama, na čelu sa Aleksandrom Petrašem, osnovali su ovaj orkestar i time nastavili tradiciju pogrebnih orkestara koja kod nas postoji još od pre Prvog svetskog rata. Od nastanka civilizacije postojao je neki kult sahranjivanja. Obično je to bilo da se neki vladari sahranjuju uz određene obrede, uz prisustvo muzike. Kasnije je to normalno spušteno na neki niži nivo. Tako je i ovde. Uglavnom u svim zemljama postoji neki orkestar, neka muzika, neki način na obred kako se vrši sahranjivanja. Negde je to uz neke vesele pesme, kao što znamo da je kod Crnaca. Ovde kod nas mi se pridržavamo toga da su to isključivo pogrebni marševi i eventualno starogradske pesme, romanse, znači nešto što želi porodica, odnosno što je pokojnik izrazio neku želju uz koju pesmu da bude sahranjen. Ne misle svi da je muzici mesto na groblju i to baš uz poslednje trenutke dok stoje pored svog voljenog koga ispraćaju na večni počinak. Ali ovde ni ne govorimo o muzici koja nije prigodna upravo za takve vrste svečanosti. Jer sahrane jesu svečanosti. Tužne svakako, ali slave život onoga koji odlazi, slave uspomenu na njega i našu ljubav koja ostaje. Vojni orkestri između ostalog služe i tome da vojnici svih činova budu ispraćeni dostojno i dostojanstveno uz muziku. Kada neko od muzičara ode u penziju, ostaje mu da radi ono za šta se školovao, da i dalje svira i to ono što najbolje zna. Iskreno, ja dok sam radio u vojnom orkestru, ja mislim da sam jednu sahranu odsvirao, što bi se reklo privatno. Kolege su radili, ali ja nisam nešto bio, ali ono nikad ne reci nikad, otprilike. Zato što je bilo previše od 90. godina na ovamo je bilo i ratova i svega, bilo je previše sahrana koje smo svirali i jednostavno moguće da je to čak uticalo na sve. Jednostavno, školovan si za muzičara, to si se školovao, to voliš, ne mogu svi da sviraju u kafani, ne mogu svi da sviraju u operama, u pozorištima, neko nađe izlaz da radi u kafani, neko, što bi se rekli, u skadarliji, a eto mi radimo ovo. Možda bi očekivano bilo da mi koji se bavimo nekim drugim poslovima mislimo da muzičar na sahranu dođe da obavi svoj posao, da isključi osjećanja ili da ih nema uopšte. Ali sahrane jesu tužne prilike, a muzičari su ljudi, često emotivniji od ostalih. Sećam se da je još 88. godine u Sarajevu, pošto tamo bila škola, Sarajevski vojni orkestar je tada bio sprečen nekom svečanošću da ide na sahranu i mi smo u Sarajevu, baš na groblju Bare, sahranjivali generala Miću Dušenovića. Znači, to mi je ostalo urezano u sećanju, zato što je to prva sahrana koju sam svirao. Znam da je bilo hladno, zima, sneg. Nije bilo prijatno uopšte. Mi smo sve nešto pričali i kasnije, muzičari, kažemo, mi mlađi, kažemo, sve je stvar navike, navikneš se, oguglaš. Međutim, stariji muzičari, što kasnije ti dođe, u stvari što su oni rekli, dođe ti u glavu da ti uopšte ne oguglaš, nego jednostavno to negde potisneš, ali to uvek iz tebe zrači i izlazi. Koliko god se ti pokušavao da se šališ na ovaj ili onaj način pre sahrane ili posle sahrane, ipak taj neki tup, da kažem, osjećaj, zvuk ostaje u tebi. U Srbiji postoje zagovornici sahrana koje treba da proteku u svečarskom duhu uz pogrebnu muziku, ali ima i onih koji misle da muzici tu nije mesto. Ipak, porodice koje muzičare pozivaju da sviraju su obično one koje žele dodatno da uveličaju događaj. To su oni koji znaju da su njihovi voljeni voleli muziku, ali i oni koji ispunjavaju poslednju želju preminulog. I nema razlike. Svi isto umiru i uz muziku se sahranjuju i pravoslavci, i katolici, i Romi, i pripadnici islamske veroispovesti.
i običan svet i poznati velikani. Svirali smo i Bati Živojinoviću, i Draganu Nikoliću, i Mandi. Svirali smo i Majci Jerene Karleuši, Divni Karleuši. Znači, baš sigurno puno. Ove neke stariji kolege su svirale bivšem predsedniku SRJ Slobodanu Miloševiću. Muzika je inače takva da izaziva jake emocije, ali tamo gde je naboj emocije već velik, dešavalo se da i porodica burno reaguje. U tom slučaju orkestar prestaje da svira. A da li je naš sagovornik već smislio da li i uz koju pesmu želi da ga kolege isprate jednog dana, nadamo se za još mnogo godina. Meni će svirati sigurno. Da će to biti ovakav, ovaj moj sastav, pošto mene po nekoj toj sleduje vojna muzika, ali tu više nema, već 10 godina ne ide orkestar, ide samo trubač. Nisam smislio određeno šta bi mi se sviralo, nisam ni razmišljao o tome, tako da nadam se da ima vremena. I pored toga što je Aleksandar Petroš profesionalac, i pored toga što je svirao na brojnim sahranama i svojih poznanika, i vojnika poginulih u ratovima, i svojih dragih ljudi, postoji jedan poslednji pozdrav koji ipak nije mogao da uputi i svojom muzikom. Moja majka je preminula u februaru. Ona je zadnjih 15 godina tražila da je, kad bude umrla, sviram Tišinu. Ja sam svo to vreme, svaki put kad smo se dotakli te tačke, rekao je, polako se umiranje, ima vremena, ono Šojićevo, jel? Međutim, kad je došao taj trenutak, do posljednjeg momenta sam se lomio da li ću ja moći da sviram ili ne. Normalno, ovaj moj sastav pojačan sa ljudima sa strane su sami rekli da hoće da dođu da sviraju. Izabrali smo neke pesme koje šta i kako, čak i jednu pesmu koju ona nekad jako volala da peva, pa smo morali da je, što se kaže, notiramo, jer ne postoje note za tu pesmu, bar nismo našli. Znači, to su uvežbali, to su sve sredili. Za spuštanje je trebalo da bude tišina, znači nisam mogu da sviram, svirao je kolega. Znači, konto sam da držim trubu pored sebe, da probam, međutim, nisam mogu. Ako ste propustili neke viralne priče, možete ih uvek pogledati na našem YouTube kanalu. Čekamo vaše komentare, predloge i kritike. Pišite nam na viral@mondo.rs. Doviđenja!